Ja vam ne mogu opisati koliko su ovo značajne reči za vas i za vaš život i koliko uz njihovu pomoć možete popraviti svoj život. Potrebno je samo razumeti njihovu slojevitost i ja se nadam da ću vam ja pomoći u tome. A da bismo dobro shvatili šta je Njegoš hteo da kaže, moramo prvo razumeti sebe. A da bismo dobro razumeli sebe, moramo ovaj video početi razgovorom o Instagramu, verovali ili ne. I ne brinite, neću vas maltretirati svojim moralno-etičkim bespotrebnim pridikama, pogotovo što ih i nema. Instagram ima svoj smisao i ne treba mu ga oduzimati. Ali može da nam posluži da bolje shvatimo sebe. Instagram ćemo ovde koristiti kao sinonim za prikazivanje kako živimo. U pitanju je mesto gde su ljudi poput nas, naši prijatelji, poznanici, komšije, njihove komšije, saradnici i oni se tu prikazuju na različite načine, tako da je lako porediti se sa njima. Sa takozvanim celebritima ne možemo lako da se poredimo zato što oni se bave drugačijim poslovima od nas i recimo da žive nešto drugačije živote, osim što ne žive nego su samo više izloženi javnom mnjenju. Ali ovde želim da pričamo o običnim ljudima, sa kojima ima toliko puno prostora za komparaciju. Zbog prikaza koji nam ljudi pružaju, mi često imamo utisak da drugi ljudi žive relativno opušteno, bez prevelikih briga i trzavica. I pored ovih koji uspevaju da žive luksuzno, većina ljudi se snima u nekim svakodnevnim životnim situacijama i aktivnostima. Dok hodaju po šumi, leže u ležaljkama, ručaju u restoranima, druže se sa prijateljima. Više manje deluje da uspevaju da žive svoj život bez opterećenja. I to sve dok vi vodite svoje emocionalne, psihološke i životne bitke. I sada, zbog tuđih prikaza da život treba da bude lagan i lep, a ne opterećujući kao naš, zbog toga smo duplo nesretni. Pored toga što imamo realne probleme i što nas psihološki i emocionalno svašta muči, mi nikako ne uspevamo da postignemo tu harmoniju koju postižu oni, nego imamo utisak da neprestano upadamo u nove spoljašnje i unutrašnje borbe i da negde grešimo. Sve u svemu, naša predstava o tome kako treba živeti, a koja je formirana na osnovu toga kako drugi žive, više ili manje luksuzno, to nije bitno, ali imaju mnogo dobrih dana u kojima nisu opterećeni ničime. Ona se nimalo ne podudara sa onime što mi svakodnevno proživljavamo, a to su emocionalne borbe, spoljašnje i realne borbe, psihička opterećenja, strahovi, traume, mentalne blokade, materijalne nedaće, nepravde, anksioznosti, nesporazumi i tako dalje. I ta razlika između njihovog naočigled opuštenog načina življenja i našeg koji nas ne ostavlja na miru, to nas frustrira. I ovde moramo biti precizni. Ne radi se ovde o nečemu što drugi prikazuju, nego o našoj predstavi da je njima više manje sve okej. Osim što nije. I ovde dolazimo do Njegoša i pogrešne, ali tačne interpretacije njegovih stihova, koje sam više puta čula na različitim stranama, a koja glasi: biće borba neprestana. Original je neka bude borba neprestana. Šta god da se prikazuje na tuđim društvenim mrežama redovnog, normalnog, običnog čoveka, kao što sam rekla, iza toga i ispred toga leži neka borba. Da budem preciznija, u tome je neka borba. Ako nije borba sa trenutnim životnim okolnostima, onda je sa finansijama. Ako nije sa finansijama, onda je sa zdravljem. Ako nije sa zdravljem, onda je moralna. Ako nije moralna, onda je psihička. Ako nije psihička, onda je duhovna. Ako nije duhovna, onda je etička. Ako nije etička, onda je sa nekim članom porodice. Ako nije ni sa njim, onda je emocionalna. Tačnije, emocionalna je stalno. Ali je poenta da nas život nikada ne ostavlja na miru. I ovo je ono što bi čovjek morao da osvesti i što može da mu olakša život neverovatno. Da nas život nikada ne ostavlja na miru i da će borba biti neprestana. Maštati o tome da će nas život nekada poštediti nas čini anksioznima, zato što se to jednostavno nikada ne dešava.
I zbog tog disbalansa u očekivanjima i realnosti lako možemo pomisliti da negde grešimo. A grešimo jedino u tome što zahvaljujući pogrešnim uvidima očekujemo da život treba da izgleda drugačije. I kada se to nikada ne dešava, to nas frustrira. To mi je otprilike kao da očekujete da svaki put kada podignete roletne ugledate pred sobom, ne znam, prizor sa Havaja. A svaki put kada ih podignete ugledate svoj stari kraj, svoje okruženje. I onda se vi silno razočarate što niste ugledali Havaje. A realnost je prosto takva da živite u svome kraju, da niste na Havajima. I šta bi ovdje trebalo menjati? Realnost ili očekivanja? Dok ne budu drugačije prilike, menjajte očekivanja. Realnost ne možete. Realnost je takva da je život jedna velika, neprestana borba i da je jedina stvar koja se menja bitke koje bijemo. Razočaravati se iznova i iznova što život od nas očekuje da stalno budemo u raznoraznim borbama je besmisleno. Jednostavno treba da se pomirite sa time da ako želite da idete napred i da nešto postižete, vi morate da se borite. Jedini način da prestanete da se borite je da odustanete od svoga života i od svakog progresa u životu i tako anulirate spoljašnje borbe ili da koristite neke supstance i da time anulirate unutrašnje borbe. U tom slučaju ćete smanjiti broj nadolazećih bitki, očigledno, ali je cena, boga mi, paklena. Bićete u stagnaciji, koja zapravo ne postoji, zato što kad se sve kreće napred, a vi stojite, vi praktično idete unazad. A od neprestanog korišćenja alkohola i narkotika, kako biste anulirali unutrašnje borbe, znate šta će se dogoditi. Realno, ako ne želite da živite ovako i ako želite da živite jedan smislen, produktivan život, treba razumeti ovaj koncept i pristati na to da je život borba. I još jedno, baciti se na sve te bitke sa svešću o njima i o njihovoj neminovnosti. S vremena na vrijeme treba naravno odmoriti kako biste skupili snagu za sljedeću borbu, ali ne maštariti o tome da će to nekako proći i da će nas, ako uradimo još ovo ili ono, život ostaviti na miru. Neće. I to je sve što treba da razumemo i da pristanemo na to. A kada to uradimo, dogodi se čudo unutar nas. Jednostavno se iz moda frustracije, što nikako da ugledamo te naše Havaje, to jest nikako da se opustimo, prebacimo u mod, ok, idem da izborim još ovu bitku, kakva god ona bila. A nakon toga se dogodi ostatak Njegoševih stihova. Na groblju će iznići cveće za buduća neka pokolenja. Na groblju koje ostane iza tih vaših borbi i iza toga što ste neke stvari pobedili i sahranili, nikne cveće koje se može tumačiti kao pobjeda i nagrada koja je došla iz te izvojevane bitke. Ta je nagrada namenjena budućim pokolenjima, to jest budućim vama koji se borite i da, ponekad izgubite, ali u većini slučajeva pobedite zato što ste se borili. A ne gubili vrijeme kontemplirajući nepravdu i misleći o tome da je nešto trebalo da bude drugačije i da je život trebao da vas ostavi na miru. Neće vas nikada ostaviti na miru. I bit će borba neprestana. I bit će ono što biti mora. Vaše je samo da smenjujete borbe i između njih odmarate, da bi se samo vratili u sljedeću i da bi vam kasnije, zahvaljujući tome, nicalo cveće.